Cars vs Runners, danas igramo tu u Krskadin, ja i vi, bratine moje, jel tako Krsko konjino jedna? Tako je, majmunadine jedna, braćo, na samom početku, lajkujte video, idemo na ovom klip, koliko ćemo lajkova, braćo, halo, koliko lajkova idemo, Krskadine? 15.000, ja kažem 6 lajkova, i jao, Krsko, i jao, brate, vidio sam, znači, skočio sam na pamet, polako, samo polako, ljudino, znači, bez žurbe, au, neće zaskoči, Krsko. Ljudi, braćo, obavezno lupte svi subscribe koji ste novi, znači, upalite to zvonce i šta da vam kažem, bratine moje, nadamo se najboljim, nadamo se nekoj možda i pobjedi danas tu, jel tako? Tako je, ko ovo baca? Šone, pazi! Šone. Udar me struja, Krsko! Udari me struja, jeste to ti ubio? Šone, pa što si poginu? Pa kako ja kad te struja udarila, konju jedan. Pa dobro, ali otkud znam, onaj me s autom, znači, zbunio, brate moj. Da vidimo gdje je Krsko, kakaj, i jao. Ne, gotovo. Dugo smo te spektetali, Krskadine, ovo je idealno bilo. A znaš šta je jako zanimljivo, brate moj? Šta je, brate, zanimljivo? Zato što nikad ove trke nismo igrali sa ljudima. E, pa jest i to, znači, ovo je prvi put. Inače, ako se pitate kako da igrate s nama, pa dođite na naše live streamove. Ovaj brat je zalago, vidjeli ste i sami. Znači, Zlaja laguje u 16, tako da, ovo će biti možda više i komentarsanje nego sama igra. Zato što ne znam mi tako dobro da igramo. Da, ko ne zna, pa halo, mene struja zezno. Ja ne znam ko je prvi umro, Šonadine. Pa dobro, to o tom potom, Burazor, znači, au, au, Zlaji, Zlaji ima više sreće nego pameti, Burazor. Više sreće nego pameti. Znači, Burazor, kakav je ovo igra? Vi, Zlaja ba, ajde, Burazor, trči, nemoj da stojiš previše, ajde, sad možeš prvi izprijel. Ajde, bolan. Jednoga stigu skoro do kraja. Gas, ko je? Pokupi ga sa sve ogradicom, dobro, GG, ova prva runda je bila i više nego brza, razumiješ, ali zato postoji runda broj 2 gdje ćemo mi da ganjamo druge ljude s autima dok oni trče, razumiješ, sad će oni da vidi kako da zapravo nama nije bilo lagano, jel tako ljudi, tako je. Sad kad ih pokupimo s automobilima ima da plaću. Dakle, lajkujte video, braćo, opet kažem, lupite subscribe i dođite svi obavezno danas na live, u deskripciji vam piše u koliko sati, evo braća vas pozdravljaju za, mislim pozdravlja vas ovaj Babasera, inače on je jedan od najgorih likova što se tiče ikakvih trka, razumiješ, njim, uglavnom, znači, Burazoru moj kaže, brat, pozdrav za YouTube, ajmo mi sad ba da igramo, nemoj što ne idemo, idemo, brat, znači, onda broj 2, ajde, hoće li ovo hrenit Burazoru, aha, evo ga, i jao, Krško, pa nismo ni u kolima, ja ću žuta, znači, lagano, žutu auto, gasiraj ga, Miki, jako, da, pa njih je sedmorica, bog ih, sedmorica, gledaj, Pići, to je to. Malo mi je falo, Buraz. Ne vezi. Oj, to je to, vrati, da smo ih povukali troje. Krsko, ja pao dole. Troje već palo. Neka, samo već troje palo. Pa to je to, pa tiči, ja jes da nisam nikog udario, ali nema vezi, brate moj, znači samo polako, samo jako, samo hrabro i tako dalje i tako bolje. Moji su Šone, moji su Šone. Stani ba, polako. I jao, sve sam promašao. Polako, aha, evo ih. Imaš ih. Udario sam ga. Jel pao? Ne znam jel pao. Živ je li Kostu? Nije niko pao. Ja ne znam ni čovjeka sruši. Ne, pao! Jel pao? Pa daj, ma Krsko, šta je ovu? Jedan je ostao. Jedan je ostao. Pa izgleda sam ja onda onog možda i oborio Burazor. Pa ovo je ljud moj prebrz. Evo ga. Ovo je prebrz, sam polako. Skoncentriš se, Krsko. I koliko ima sreće. Jel pao? Skoncentriš se, jel pao, bro? Kako nije pao? Gdje je lik? Ovo nisu istine. Aha, eno ga. I gotovi. Laži igrica, čuj mene Impe, laži igrica Krsko. Brate moj, udario sam ga stop, a dobro Impe laže. Izađi, ajde izađi. Zapakli smo ga, opa. I jao, ne. I jao nas je, brate, postao po mošu. Oooo, brate, lik i dalje živ. Jel moguće što? Pao je dole. Nije pao, brate. What the fuck? Mala. Meni je... Evo ga, sad je pao, Šone ga oborio, ljudi moji. Halo, jesam vam rekao ja, braćo, nešto, znači lagano, 1-1, idemo dalje, znači idemo sad, mi ponovo da trčimo, sad Krsko, slušaj me dobro. Uj, šta nas je, brate moj, ja šta je, bratina, na jednom mjestu, pogledajte ovu Krskadine. Slušaj, Krsko, imam jednu fantastičnu ideju, šta je i ja? Slušam, gledaj šta nas je, Bog, te ko... Pa dobro, slušaj, znači ovako, Burazor, mi moramo polako, razumiješ, ja se nadam da nas braća neće toliko targetovati ganja. Tako da samo smireno, opušteno i to. Imam ja plan da mi pustimo ove naše da prođu prvi. Da.
I da mi onda, da mi onda poslije njih idemo. Pa može, ljudi, šta vi mislite o tu ideju? Ja mislim da bilo dobro, znači možda čak i odlično. E, evo ona, au, joj Krško, ali brate, mene vuče da ja idem prvi. Razumiješ, da trčim, da nestajem, da razumiješ te neke zazance. Ajde ti onda prvi, ja ću posljednji, može? Pa ajde, ali neću. Ajde ti prvi da pogineš. Stan, opa, da vidimo kakva je situacija, znači gdje su ovdje. Sam. I jao, ne. Oj, ovog udar, jel su to ti bio Krško? Nisam, ja čekam, brate. Brate, nekog je puklo. Vidi ovog, gdje ćeš ljudino? 2, 4, 6, njih je se borica. Gdje ćeš ljudino, stan da ja sam kameru fino. Au, brate. Ne! Što ne? Buraz, lik me udari. Brate moj, lik me udari. Znači, jel moguće što je lik uradio? Sam polako, sam polako, sam polako! Dobro. Dobro. Dobar, odličan. Šone, brat, prelazi. Okej. Palili su me, Šone. Okej, šut, neksuba. Opa, dobar. Idemo lagano, idemo lagano. E, izgleda da onaj brat nas brani. Koji? A s tim je u timu, ne znam, ovaj crveni, Muki nas, brat. Odabro da imamo sreće, bravo. Oj. Muki, legendo, da budemo sreće. Zamal mene Muki da obori, brat, ne. Čuti, dobar. Čuti, popni sam kontajner. To, Šone. Jes Krško, jesi ti iza mene ili pre mene? Idem, evo, tu sam iza. Brate, napijete. Kako sad odavde izađu? Naše stoje, ajmo, idemo. Kako odavde sad da izađe? Pazi, evo ovaj ima policijsko vozilo. Aj ti prvi, Krško. Ne, Šone! Ja mislim ovo ti sa mnom, ono, babasjera, skač! Evo ja odo. Op! Dobar! Šta se dogodilo? Ova igrica laže i Krško. Šone, kako si pao? Ova, nisam pao, burazir, nek bio u onom govne tolik, udario me u glavu sa sve autom i ja poginu. Ma laže, evo, ma ne, ovo nema, brate, ovo nema ni u jednoj priči. Ovo je prebrzo. Ma ovo nisu istine. Jel ovo već runda gotova? Ja šta je? Šta je ovo, šta se dešava, ali ja ne mogu da verujem kako je OP kad imaš auto. Brate moj, ja ne, ova igrica je protiv nas očigledno. Daj Bože da iko pređe od nas, brate moj, ja da budem iskren. Znači ljudi, ovo ti je situacija kad vas ima previše, razumiješ? To ti je ta situacija i kad jednostavno nisi u nikakvoj mogućnosti da ovo uspiješ da završiš i da uđeš do kraja. Može se, Bog te, ali smo mi glupavi. A moramo polako, znači popnemo se i onda čekamo da prođe i onda... Krško, konju, ja bio, brate, u onom govnetu. Pa ja, što nisi sago? Pa, brate, pa ne znam, tu sam se zajebao. Šta je ovo, Krško, šta loduje, brate? Hoće li ovo hrijen? Sad će, ljudi, moramo da sačkamo i ovo da lodi. 1, sad! Vidim, ovoj, svaka ti čast, tajming ti je znači fantastičan, a malo i bombastičan. Molim, šta lajkuj video, brate moj, sad i odmah. E, šta je burazir? Koji ming? Šta ming? A tajming? Da, pa tajming, da. Ljudi, nemojte nam zamjerit, malo smo prebacili, ali vi volite nas kad prebacimo. E, sad će vidjeti oni kako se igra burazir. Gledaj, bratina, sam polako, Krško. Sam polako i smireno. Op! Vidi, ovaj mene moj gura, pa ovo nema u priči. Jao, brate moj, nisam uspio. Krško, eno, jedan je njihov pao, dobar. Sad ćemo, evo, Šone, pa mene babasera maltretira opet. Šta te maltretira kad igra lig s nama? Pa ne znam. Babasjera, ba nemoj to rad, babasjera. Opa, Krško, dvojica su pala. Vidj, meni se vrata otvaraju. Nisam ih ja srušio, brat. Trojica su pala, ja mislim dvojica. Evo ga, ide dalje. Ide dalje, Saša Popović, da. Sam ga pokupio, druže. Gdje su likove, brate moj? Aha, jedno ga. Zemlji ovdje. Dobro, onaj pao. I jao, dobro, ja sam uspio ovu stan barem da preletim. Polako, brzo, brate, previše brzo ljudi, padaj. Previše brzo. Čekaj da vidimo, ajde vidimo ninju, da li može sam. Vidi, ovaj ga zapalio, eto. Ljudi, eto, zapalio ga ja, brat. Ajde pustimo, nemoj ga palit, buraz. To je to, obario sam ga. Ajde pustimo ninju da vidimo koliko... Ajde ga, buraz. Slučaj, ne vezi, gdje sad da se dogovorimo s ljudima, znači braćo, puste nas malo da vidimo koliko mi možemo. Krško, bolje je ovo, vjeruj mi. Bolje ovaj dogovor nek da mi njih pustimo da vidi oni koliko možemo mi. Ljudi, znači pustite nas malo, jebiga. Ljudi, puštajte nas malo, nemojte, braćo moja, znači puste nas da vidimo dokle ko može prijeć i onda tam neka pred kraj klijente da nas obarate, jel može, a što ne mogli, a dotad se vi udarajte međusobno sa autima, jel dogovoreno, Krško, jel dogovoreno? Je dogovoreno. Šta? Šta je dogovoreno? Ma mi trčimo, šta dogovara se s njima, ne samo. Pa znam, brate moj, ali moraju nas pustiti, ajmo ljudi. Ajmo, puste nas malo, braćo, sam da vidimo dokle ko može da dođe. Sad kad padim na početku, nemoj se iznenati. Znači, sad ćeš vidjeti, brate moj. Koji je 2-1 trenutno rezultat, jel? 2-1 za njih, brate. Znači, mi sad ako... Ne, za nas. Ne, 2-2. Šta, kako 2? I ne. Ne. Nemoj Šone, drži. Dobro, nemojte, molim vas, ljudi, puste nas, braćo!
Puste nas malo, malo nas puste, braćo. Nemoj, jel moguće da neće da nas ljudi pusti? Halo, bratine, de... Mene zapalio, bazo. De, braćo moja, pa puste nas bare malo, znači sekundu. Dobar. Neće da nas pusti, krčko. Neće, neće. De, molim, ljudi, puste nas, sad da vidimo dok ne možemo doći, pa braćo, nismo skočili 3-4 puta sve ukupno. To je to, ovaj ne zna, ajmo dalje. Ajde, skači. Skači. Beži, beži, beži. Dobro, polako. To je to, Muki, brat, nas brani. Bravo, bravo, Muki. Hvala puno svima koji nas brani, dobro. Ja sam ga posao po bureku. Jess Krško, nemojte ljudi, nemojte braću, nemojte nas. Evo mi mene koji struje, Krško. E, tu sam ja... Aha, ne! Nemoj pasti, Šon. Šut, nisam. Mislim, jesam, ali sam se dočekao. Ne! Ustani, ustani! Jebem ti, kako je spao, kreti? Špilen, brate, je skočio dole, volim. Op, dobro, uspio sam ovdje da uskoči, nemojte ljudi, braćo, nemojte Šoneta, evo, ninja, nemoj ninja, ninja, ljudi, jel moguće da će me stvarno likovit? Neće Šone, ajde ba, možeš ti to, ajde polako, tu sakri u kutiju. Opa, ne može, tu sam poginuo prošli put, brat. Ja, a tu si... Tu sam poginuo, baš u ovu, uuuu, kome je ovo pokpio? Kome je ovo pokpio? Ja bi ga banovao sad, ja ću ga banovao. Moramo ga banovat, ljudi moji, šta je tu je, braćo moja, ovo što nije ured, nije ured. Baba Sera. Uj, Baba Sera je tu, tu, Baba Sera, legenda. Pazi, nemoj na glavu, Baba. Uj, dobro je, oj, ovo je sreća njegova što je pao, brat. GG, Baba Sera, ajde, brate moj. Čekaj, Baba Serice, sad, znači... Skoči, bravo. Nemojte, nemojte, ljudi. Opa, dobro je, dobro je, dobro je, ograd da ga... Pići, Baba Sera. Dobro. Bravo, Baba Sero. Uj, ograd da ga opet spasla, babo, bravo, Baba Sero, bravo, Baba Sero. Babice, pazi sad, babice. Sad polako, desno, lijevo. Pazi, babice, polako, babice. O, ješće je smotan. Babice, kad ti lijepo kažem, babice. On je smotan ko tribu, dale, i to je to, jer smo mi izgubili. Ovo nema u... Ljudi, match loser. Ovo nije, znači, ja mislim, ovaj detran, ovo, kako se već da nazovemo, razumiješ, Karsus Aranez, ovo, ja mislim, da nije nikad niko prešao. Uglavnom, to je to što se tiče ovog videa, podsjeti Krskadina i Aizro, boj.